i Hercegovine je bilo i bit će se. Kako su završili oni koji su kidisali na Bosnu i Hercegovinu, njih više nema ili su po evropskim zatvorima. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Ovo izlaganje, njegov način izlaganja, njegove poruke, možda na najbolji način objašnjavaju zašto mi i možda neće.